Te vidite koliko je cicki. Koliko je cicki. Jaki cicki. Jako cicki. Ovo su sve mačkovi, tri mačka koja su okružila u malu sivu cicku. Dakle, tri mačka, jedan mladi žuća, drugi žuća, žutobeli i ovaj komšijski. Dakle, napali su ovu cicku malu, niko nema da je spasi. Eto, to je to. To se dešava. Cicke su tu, tigrovi. I to vam je to. To vam je to. Ovaj karavan je krenuo da prati ovu cicku. Tu je ovaj strašni mačak. To vam je to. To vam je to, ljudi. Ovdje se hrane lepo. Kod mene ima klopa, ima hrana, one su tu. Kako su okružili ovu malu cicku. Kakva borba. To, ali mala ume da se brani kao pravi tigar. Kao prava tigrica munjevita se brani. Čak dolazi Šarenko da vidi šta se dešava. Udarci su strašno jaki od ovoga tigra. Dakle, četiri mačka su u blizini. Već stvar prirode. Jer ja mogu da reagujem, da teram mačkove od ovoga cicka, to mogu na trenutak. Međutim, oni opet nađu tu metu. Tako da, evo samo da vam dočaram šta se dešava. Trenutno kod mene. Malo ih je bilo i više malo pre. Bilo ih je 7-8. 7-8 mačkova je bilo. To mi je to, ljudi. Ovaj cicko se bori kao pravi lav, kao prava lavica. Nalazi se u okruženju ova tri strašna mačka. To je to. Moj Šarenko se povukao. Neće da učestvuje u ovom. Eto, to vam je to. To vam je to, ljudi, trenutno. Da ih malo pomerim. Kako ih ona izudara munjevica. To je to, dočarao sam vam što se dešava, ljudi, veliki pozdrav. Pozdrav iz Valjeva. Sunce se kao pokušava probiti, mnogo je oblaka. Nadamo se boljem vremenu. Toliko veliki pozdrav, zapratite kanal Dejan Čupa Art. Biće novi video i biće novi sadržaj Dejan Čupa Art. Zapratite, podržite, subscribeujte, lajkujte, delite. I to je to. Vidimo se i hvala svima, svima koji me prate, a i onima koji ne. Ne košta ništa da zapratite, da ovu priču podelite i tako. Veliki pozdrav, pozdrav iz Valjeva, zdravo, zdravo.